sad. Potvorno je. Evo ja snimam filmić. Ne, ne vidimo dalje. Odjebite. Šta se dimi? Isuse, gle gore. U jebote. Ha? Pa to je lanterna neka, Bog, pa to je ona... Gledaj ovo, a? Znaš kak ćemo to sjebate? E, gledaj ovo, a? To ću ja s nogom sad odvaliti. A, da. Daj, pusti malo kameru dolje da vidim cijeli obujan. Gdje, odim ovo. Čekaj, to su oni napravili. Daj, predrži, ajde ću predrži. Snima, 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 snima. Snima, ajde. Snima, ajde. A to je izakej, lukaj. Stari kupio. Ruštaj na WC. Ruštaj na WC dok je otvoreno. Vamo to uđeš. Uđeš na WC, upališ i sere. Čuo? Marko. Ajde. Uđemo jednu veliku veću, samo obgrinemo i zavežemo i... Evo ih došli su, daj, vadi. Evo, s ovim samo priježeš gori. Zatvaraj, Marko. Zatvaraj. Pa je,